Da li možemo da te pitamo za neke tips na Instagramu? Jo, da vi znate, kad sam ja radila one girl talks, koliko sam ja dobivala biblijetina o svim tim dečkima i situacijama i to sam vam ja sve rješavala. Znači, ja sam svaku Bibliju pročitala i sve smo riješile. Dečke koji su trebali biti ostavljeni, ostavili smo i tako. Uglavnom, da. Kerastaz, pa dobri su. Mislim, ja sad trenutno koristim neke mamine šampone koje mi uopće ne valjaju, zato što su moji u Zagrebu. Tako da, ono. Idem preko sutra u Zagreb. I, ne da mi se. Story time u prekidu. Ali kao nema vas ovdje puno, pa bi mogla spilat čaj, ali kao. One mašnice sam kupila prije nekih pola godine, možda. Tako da ono. Jo, ja znam da vi želite da spilam. Ali kao, stvarno nije bilo ništa tako big deal. Kao, stvarno, stvarno nije. On sad ima novu curu i to je sve divno krasno. Tako da, ja, ono, ne želim ulaziti u to i sve to, ali mi smo prekinuli prvenstveno zato jer se nismo slagali i zato što nam se skroz, ono, životni stilovi i ciljevi i sve to nam se ništa nije poklapalo. Tako da, to vam je zapravo to. Ja bih rekla da je to bio ono. Jel tu meni dolazi još jedan prišt? Šta je ovo sad? Ne mogu doslovno. Ok, sad sam u depresiji jer sam vidjela da mi je novi priš došao. Tako da da. Nisam, imam samo ove dvije i tu. Joj, ne mogu. Ne mogu uši pomaknut. To ne znam. Kad ćeš u Beograd? Rek sam 5 puta da dolazim u 9. mjesecu. Ne znam. Ili sredinom, jel izbjeljuješ zube? Ne. Dream vacation, a ne znam. Tipa Bora Bora, Otkud je smeće kompa? Iz Zare, ali još prošle godine, tako da. Kako prebolit ako često imaš kontakt s bivšim, odnosno skupa ste na faksu? YOLO! Jo, to je otprilike najgore. Jesi zadovoljna s autićem, sa svojim autićem? Jesam, ja Minija volim najviše na svijetu, ali mogao bi pas novi. Samo kažem, samo kažem. Idem skinut ovaj pimple patch. Nisam položila iz prve, ne znam vam ja voziti baš. Pogledat ću Paola kad mi live završi. I poslat ću ti. Koliko često? Pa rekla sam ti svaki godinu dana. Sad neću, zato što ono, želim da smanjim se malo. Ne peglam se skoro nikad, imam prirodno ravnu kosu, tako da. Jeba. Imaš dobre savjete za veze, iskreno. Je li to kao pitanje ili kao
kao ono. Joj, to za robu. Sad sam naručila ono kao, baš sam dosta naručila stvari. Mislim, kao znam da ćete me sad izđađat, te to važe. Idem se tetovirat. Idem se tetovirat. Ne brzo, idem se tetovirat tek nakon ljeta, ali idem se tetovirat. Kako se zove? Uglavnom, naručila sam brdo stvari s Meškija. I naručila sam nešto sitno iz Zare. Znate da se trudim, ne ići u Zaru, zato je toliko nekvalitetna. Ali imaju slatke stvari za ljeto, tako da sam par stvari uzela iz Zare, iz Manga. Tako da ono. Šta ćeš tetovirat? Joj, neću vam reći. Ali kad sam mami rekla šta ću napisat kao, ono, znam da želim imati jedan kao, ono, kao tekst. I ona je sad očekivala da će to biti nešto ekstra duhovno. Međutim, to nije bilo duhovno. To je bila onako neka najveća glupost ikad. I moja mama je bila onako, Isuse Bože. Ali ja nekako ne vidim zašto to sve treba biti tako duhovno. Kao, stvarno sve mora biti ono... Meški baš njihove stranice, ali plaćaš carinu. Znači, ne znam da li će mi još doći carina. Nadam se da neće. Narušila sam njihove stranice i ono... Tipa, trebate, znači, ono, računajte ako naručate s Meškija da vaš finalni, kao, ono, vaš finalni checkout će biti, tipa, ne znam, 400 eura i vi ćete indeed platiti 500 eura. Čisto za shipping, za sve te njihove gluposti, znači 100 eura više si računaj. Znači, meni nije dobro bilo. Iz moje sobe u Zagrebu, ne, ako pitaš za to, nemam pojma. Snimit ću haul. Da, dostave 30 eura, ali imaju još nešto što dodaju. I kao, ono, još nešto, mislim, meni su dodali još nešto. Tipo ono, delivery fee, shipping fee, i doslovno mi je došlo ono 100 eura više i nije mi dobro bilo. Mama mi je u Irskoj. Sarna Laura, i kako se osjećaš? Sad ću se još išta kratko. Da, ne znam, doslovno... Mislim, kao sve mi se toliko svidjelo da sam samo bila onako, ok, check out. Ali kao... Zabolilo me. Znači, iskreno me zabolilo. I naručila sam... To jest, kao... Razmišljam... Razmišljam ovako. Znači, sad ću vam reći. Ok, znači, ja sam odlučila da ja želim kupit onako Chanel balerinke. I sad, možeš da me džađat, ali ja mislim da bi ja to mogla isfurat. Mislim da bi mogla isfurat Chanel balerinke. I ja sad ozbiljno razmišljam o tome. I ne bih htjela odgovoriti od toga, zato što kao plakaću, zato jer ja sam već odlučila da želim Chanel balerinke. Sad ja ne znam, da li vi mislite da je to ono apsolutno najgluplje stvar na svijetu? Ili ne? Znam da su babske, ali meni su slatke, meni se sviđaju, a znate što ću vam reći? Ja sam isto bila protiv toga i mislila sam da su odvratne i onda sam bila bila sam u Zadru. Nebitno. I vidjela sam jednu curu i ono, bila je toliko lijepo obučena i imala je te Chanel balerinke i jednostavno ja sam bila onako, ja moram biti ti. I onda sam bila onako, to je to. Tako da, vidjela sam na njoj, vidjela sam ih uživo i jednostavno sam bila onako, tako da ono, možete mi govoriti da su babske i sve to, ali kao, ja ću ih sve jedno kupiti. Samo ne znam koje i ne znam kakve, tako da ću otići u Veneciju i isprobat ću ih i onda ću vidjeti. Ali ono, džađajte me koliko god hoćete, iskreno. Uglavnom da, ja idem na ručak. Bilo mi je drago. Znači, ona imala kao neku... imala kao leopard print... imala je leopard print haljinicu. Ali onako neku koja pada nekako. Nisam još vidjela takvu. Imala je gola leđa i onako... Kratka je bila ta, onako nekako je padala, imala je onako slick back
ponytail i dole crne Chanel balerinke.